Daj mi reci u kojem gradu živiš? Nišlija sam čistokrvni, tako da živim u Nišu. A šta misliš, je li negdje drugdje život bolji nego tu ili misliš da je to to? Ja mislim da mi ovdje u Nišu super. Ja sam hteo da se preselim u Beograd ili da živim u inostranstvu u Americi, ali kada malo bolje sagledam celokupnu situaciju, mislim da mi je Niš najbolji. Sve mi je Doma je doma. blizu, znači sve mi je tu, tako da mislim da je Niš po meni najbolji. Sad, da li je to stvar navike ili čega, nemam pojma, ali meni ovako deluje kao idealan grad za život.